zadnjem nekom periodu dosta se otkrilo humane neke tuberkuloze ponegde, baš radeći tuberkulinizaciju kod goveda. Znači, radi se tuberkulinizacija i postoji jedna određena reakcija da onda veterinari provere, ali pogledaju i ustanovi se da je to negde u toj porodici kod odgajivača neko možda nije oboleo, ali negde, što kaže narodski rečeno, negde ga je tuberkuloza zakačila.